U sedištu Grupe građana Izbor za našu opštinu u Novoj Pazovi pitamo kakvi su rezultati ovih izbora. Prvo bih se zahvalio dragim sugrađanima što su ukazali ovoliko poverenje nama. I prošli smo preko 2000 glasova imamo. Da smo imali malo više podrške medija, verovatno bi bili rezultati mnogo bolji. Ali ovo je ogromna podrška u odnosu na sve što smo imali iza sebe. Prešli ste cenzus, koliki je? Pa, cenzus je oko 1500 glasova, mi imamo 2200 za sada. Nemamo još izveštaj sa jedno 10 izbornih mesta. Nadamo se da će biti još bolji rezultat. Na izbornoj listi imate 33 odbornika. Kako su očekivanja? Pa kao što sam rekao i onda na Sremskoj televiziji. Naši odbornici su svi porodični ljudi koji se nisu bavili politikom i kojima politika nije egzistencija. Mi smo se iskupili i borimo se za to da napravimo opštinu Novu Pazovu i to nam je jedini i osnovni cilj. Tako da vidjet ćemo šta ćemo postaviti.